večeras 12. jula od 19. sati do 20. sati u holu Doma kulture biće održan humanitarni koncert za pomoć devojčici Leni Ćirić ovaj, koja je bolio od celebrane paralize. Mi smo se skupili kao i svaki put muzičari ljudi dobrog i humanog srca da damo nešto, da pokažemo građanima da smo prisutni, da želimo da pomognemo, a građani će svojim prilogom koliko može u svojim mogućnostima donirati prilog i učestvovati u ovom događaju. Koliko muzičara učestvuje na koncertu? Preko 20 muzičara, 17 pevača. Biće tu dosta i poznatih pevača koji su u Pirutu poznati, poznati u regionu, u Bugarskoj i koje vidite i na nacionalnim frekvencijama.